par nekih manjih obaveza u delu nekog zadatka koji ćete realizovati i uglavnom početkom naredne nedelje, ne ove prve, nego one druge, ćemo se dogovoriti koliko dana kada ćemo realizovati taj drugi deo, odnosno online sastanak. Osnovna ideja i negde očekivani ishodi same obuke su da će polaznici biti osposobljeni na određeni način da u potpunosti samostalno mogu realizovati svoje teme projekata, pružiti podršku svim uključenim faktorima u delu realizacije i na određeni način dokumentovati sve ono što realizuju kroz svoje projekte. Osnovni